ćemo igrati Sims 4. Većina zna ovu igricu. Svi ste verovatno igrali ovu igricu ili nek njen dev. Evo, igrica nam se učitava. Sad ćemo da izaberemo neku kuću. Evo, sad ćemo ovdje da izaberemo neku kuću. Mene se baš sviđa ova kuća, ne znam zašto. Sad ćemo napraviti porodicu. Ukucamo neko ime. Evo, familija spremna za igru. Evo, sad ćemo stvari da unesemo.
Familija si je spremna za useljenje. Kako? Familija! Kako se zove? A njoj si vidite da si njoj ime napisao mamim slovom. A ko je Lija Pavlović? Nemam pojma. I to je to! I sad ćemo da sačuvamo. I to je... To.